Ortodoks Kelts postoji od 92. godine. Boga mi, pozamašan staž za vas. Onako interesantan sastav. Vi proizvodite, ako možemo tako reći, najpre tradicionalnu irsku muziku, a sada i sa nekim elementima rock muzike. Kako to prolazi kod naše publike? Evo, godine su iza vas. Šta možete da kažete nakon 23 godine? Je li tako? Pa tako. Godine ne samo da su iza nas, nego su nam na leđima. I to se sad sve više, jeli, gomila. Ali dobro, sad, to tako i treba. Što se tiče u stvari cele priče, mi smo malo obrnuli situaciju. Jesmo mi krenuli kao bend koji faktički svira irsku muziku u onom tradicionalnom obliku. Pa smo onda počeli da bacamo rock elemente. Sada smo više rock element, rock band koji koristi elemente irske muzike nego što smo ono odakle smo krenuli, što opet pokazuje da je irska muzika sama po sebi u svojoj srži jako širok, da može da se na milion i jedan način odsvira, interpretira ili već napiše u krajnjoj liniji, a da i sebi sadrži onu nit koja je definiše takvom kakva je. E sad, što se tiče tih 23 godine, naravno, kao i svaki bend na početku, ono doba, niko nije ni... ne mogu da kažem, nismo planirali, ali nismo imali nikakvu presiju da budemo poznati, da, ne znam, snimamo albume, da ne znam šta radimo, da se bavimo slavom i moći, jel? Ne, mi smo samo htjeli da sviramo, a što više. Onda se dogodio taj prvi album i onda je sve krenulo uzlaznom putanjom, a mislim da interesovanje za koncert pokazuje u stvari kako je sam žanr uopšte primljen kod nas. Jer ja verujem, duboko verujem da u toj našoj muzici ljudi stvarno negde na nekom dubokom nivou osjećaju nešto zajedničko sa tim famoznim Keltima, jeli, za koje ja i dan danas držim da su u stvari deo slovenskog korpusa. Mislim da je to u stvari odjek tog nekog pradavnog sećenja na nešto. Puno je koncerta iza vas. Kako publika reaguje? Evo, upravo smo sada pomenuli da oni imaju sluha za tu vrstu muzike, ali ajmo da izdvojimo neke interesantne momente koji su vas navili da možda malo eksperimentišete i sa tom rock muzikom i čisto da pomenemo neke važne datume i ajmo da pomenemo koliko vas je u bendu. Počeli smo kao trojka, pa je onda nastala četvorka, pa petorka i onda dodatkom ritam sekcije odjednom nas je postalo sedam, još tamo negde 95. godine i sedmoro nas je do dana današnje. U stvari sada smo sedmorica, sad smo all boys band. Što se tiče same postave, nije se nešto epohalno menjala, najveća promjena je sigurno Anin odlazak, odnosno nemogućnost bavljenja ovom vrstom muzike dalje u ovakvim uslovima, ali to su sad već neke, kako da kažem, neke unutrašnje priče, dakle, ništa tu nije bilo dramatično, osim tih, da kažem, zdravstvenih biltena, ali dobro. To je, na svu sreću, iza nas i sve je okej. Okay. Najveći, hajde da kažemo, odskok od osnove je bio Moment Like a Longest Day, u stvari album, koji je faktički u većini medija ocenjen kao gotik album sa elementima folk. Što je s jedne strane moglo da bude i tačno, a s druge strane opet možda je, pa da, mogu je u stvari da prođe kao dark folk. I mislim da je to u stvari negde najveći, ajde da kažemo, odlazak od osnove. Ali, mislim, relativno brzo smo se vratili. Ono što je dalje vrlo bitno u celoj toj priči je naš prvi rasprodati Sava centar, koji je u stvari pokazao gde smo i šta smo i ko smo, i to je bilo 99. godine u celoj onoj, odnosno 2000. godine, u celoj onoj gunguli posle bombardovanja i svega i svačega. Mi smo uspeli stvarno da rasprodamo Sava centar, što je to retko ko se baš nadao takvom rezultatu, ali rizikovali smo i uspeli. Ali rizikovali smo vrlo svesno, jer hteli smo u stvari da napravimo koncert kakav publika zaslužuje. Ne da se iz godine u godinu ponavlja ono kao, ajmo sad, ne znam, te se kad sa te Doma omladine, te ovo, te ono, desilo se da napravim izlet u kako se zove,
Sava Centar i uspeli smo u tome. Kasnije smo svirali i u Domu sindikata i u takvim prostorima, pa na kraju krajeva i ovaj pirotski prostor je nešto slično tome i pokazalo se da u stvari mi jako dobro funkcionišemo u svim uslovima, ajde da tako kažem, da tako to nazovem. Dakle, bend za sve prilike. Ono što je sad u ovom trenutku možda neka ideja vodilja je da proširimo dijapazon autora, jer na sledećem albumu, to je još jedna velika promena, Vlada je napisao većinu pesama, dakle do sad se nije istakao autor, eto i Vlada sad u autorskom timu, tako da možda već na sledećem albumu bude onako tuča za to ko će piše pesme, ali to je utoliko bolje, jel? Naravno. Šta možemo da očekujemo od večerašnjeg koncerta, šta ćete ponuditi pirotskoj publici? Pa koliko ja čujem, naručili su dimljene vešalice, sumnjam da mogu da ih pojedu, s obzirom na to koliko su porcije, pa možemo da ponudimo publici pola. Ali šalu na stranu. Dugo nismo bili u Pirotu. Dakle, preko 10 godina. Ono što moramo da uradimo je da se ljudima odužimo na taj način što ćemo cirati sve ono po čemu nas znaju. Dakle, the best of, mislim, to se podrazumeva. Novi album se sprema, krčka se, vrlo brzo će izaći i on, a do sad su izbačena 2 spota, odnosno 2 singla, ta 2 singla će se sigurno svirati. Svirat ćemo možda i još jednu pesmu sa tog novog albuma, ali definitivno moramo da odsviramo, dakle, sve spotove po kojima su nas ljudi prepoznavali sve ove godine i sve one koncertne favorite, dakle, one pesme koje prosto na koncertima publika zahteva da sviramo. Prema tome, očekujte, ja ne znam sad kako to nazovem, nama je svaka svirka luda i nezaboravna, ali ako i vama bude bar upola toliko luda i nezaboravna, onda smo na konju. Hvala vam i očekujemo vas za koju godinu ponovo da se podsjetimo ovog novog koji će biti stari album tada. Tako je, ali dobro, u sledećem turnusu ćemo svakako, tamo negde od marta pa nadalje, svirati, značajno promeniti set listu, tu nema greške i svirat će se većina tog novog albuma. A sad onako, jedno lično zapažanje, na osnovu ta prva 2 singla, a znajući kako zvuče 3. i 4. pošto ja sad znam unapred koji će da budu, i 5. čak, mislim da će set lista dobiti stvarno jedno 6, pa možda i 7 pesama sa tog novog albuma koji će biti stalno na listi i zamenit će neke favorite. Moguće je, vrlo je moguće da neke od ovih pesama koje ćemo večera svirati od nove godine već mogu da se očekuje eventualno na neki bis, ali može da se desi da ne budu stalno repertoaru.